Moby Dick i tajna civilizacije Mu. Egipatski hram. Pre ili kasnije ćeš izaći po vazduh. Ovoga puta nećeš pobeći. Sada nije trenutak za sanjarenje, morski lenjivci. Borbeni položaj. Uskoro će isplivati. Hajde da ga sredimo. Završit ćemo ovo jednom za svagda. Puška napunjena, uređaj za praćenje aktiviran. Isplivaće, siguran sam. Hajde, pokaži se. Šta je ovo? Moretres? Stomu talasa. Šta se dešava? Ogromna morska trava. Isplivao je! Eno ga! Isplivao je! Bio sam u pravu! Pogledajte, kapetane! A kakvu korist imamo sada od toga, tupane jedan? Zapleli smo se u travu. Zapleli smo se, čuješ li me? Kapetane, nisam ja kriv! Kakav nered, kakav užasan nered, pogledajte to samo. Baš si galamdžija, pravi galamdžija. Vredi napraviti nered zbog Kamalovog rođendana. Ne na mom stolu. Romi, kilogram brašna. Stavljaš previše. Ma daj, pusti me da završim. Prestani, daj mi to. Neću, pusti, a pocepat će, ostavi. Sve ćeš upropastiti. Ja umem da napravim bolju tortu od tebe. Hej, polako. Samo budite oprezni, vreća. Pusti! Moja činija za salatu, au! Zdravo, deco. Jeste li tu? Da. Šta se desilo ovde? Želeli smo da te iznenadimo za rođendan, ali sve je krenulo naopako. Nered da i ne pominjem, ko će srediti sve ovo? To nije važno. Važna je namera. Mnogo vam hvala, mladi prijatelji. Molim? Kako to misli nije važno? A što je još gore, lepljivo je. Sav sam ulepljen. Jadni zub. Mislim da nam više neće pozemljivati sudove. Preživet će on. Pas koji laje ne ujeda. Šta je bilo? Moby Dick. Nalazi se u Crvenom moru, blizu Egipta. Suetski zaliv. Posle velike kataklizme Mu kolonija je osnovana tamo. Sada kada znate gde vas čeka sljedeći izazov, krenite i pokušajte da se složite. Još jednom. O, veliki zub.
Bože reda i kosmičke ravnoteže, oprosti svojim bednim i bezvrednim robovima i odvedi nas u Egipat. Dogovoreno. Opraštam vam. Vežite pojasevi i spremite se za poletanje. Zuu! Moby Diče! Wow, konačno ti je pošlo za rukom, Zu. Da hoću. Mogao bih da sletim i sardini na leđa. Dobrodošli na moj skromni plutajući dom. Meni ovaj tvoj dom liči na brod. Smešna ptica je u pravu, ali ovo nije moje trajno prebivalište. Smešna ptica i tebi. Moby Dick nam je rekao da ćeš nas odvesti do začaranog sveta. Ne ličiš na nakala. Pa nisu svi nakali stari sa dugim bradama. Čekajte. Au! Ko je to? On je sarkofag. Moji preci su preuzeli običaje drevnih Egipćana. Ne sviđa mi se njegovo lice. Jel pravi, iz vremena faraona? Pravi pravcati, ne brinite, nema mumije unutra. Wow! To je ulaz u začarani svet. Neverovatno! Neverovatno. Meni ništa oko zatvaranja u kutiju nije neverovatno. Nema šanse da ja uđem u sarkofobus. Krastofobičan sam. Moby Dick nas podsjeća da je Ahab u blizini, požurite. Ne može biti lakše, samo uđite u sarkofag. Ali dobro slušajte, kada uđete morate biti veoma oprezni. I zapamtite ovo, u srcu stene sveti kamen spi. Stena je u pustinji duboko u zemlji. Onaj ko učini da pustinja procveta, spasit će sebe propasti sveta. A Zu? Gde je Zu? Mislim da ona smešna ptica nema nameru da ide sa vama. Ostavite ga sa mnom, ja ću ga paziti. Ponesite vode. Treba će vam. Svuda okolo je samo pustinja. Nema tragova, nema znakova. Nema svrhe stajati ovde. Idemo onuda. Mislim da bi trebalo onuda. Moraš da budeš teška, zar ne? Dobro, naći ćemo se na pola puta. Romi, tamo, vidiš li nešto? Ima li nekoga? Napokon, naš prvi znak. O ne! Hodali smo u krug. Ostajemo bez vode, a svetom kamenu ni traga. Ipak Naser nam je pomogao. Sećaš li se šta je rekao? Onaj ko učini da pustinja procveta, spasit će sebe propasti sveta. Nema smisla. Da bi pustinja rodila, potrebna je voda, a ja ne vidim ni oazu, ni reku. Ali imamo vodu, pogledaj. Satja, šta to radiš? Prestani! Jesi li luda?
Sunce ti je udarilo u glavu? Bez vode smo gotovi. Beskorisna si. Ti si beskoristan. Pokušavam da nađem rešenje umesto da kukam. I ti bi trebalo da uradiš isto. Neka hvala. Jedan ludak je dovoljan. Aaaa! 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 Brzo, Satja! Ovo je zemljotres! Wow, predivno je. Čoveče! Stena u pustinji duboko... Žao mi je zbog onoga što sam rekao. Ti? Ostatak zagonetke glasi: u steni sveti kamen spi. To znači da je kamen unutar ovog hrama. Dozvolili smo da budemo uhvaćeni kao haringe u mrežu, ali neće se otarasiti Ahaba. Pogledajte, nije sam. Nanjušili smo nešto. Vidi. Možeš sada da izađeš. Tvoji prijatelji su otišli. Kako su samo mogli? Kako su se usudili? E pa dobro, sačekat ću ih ovde, lepo i na miru. Na miru? Opa, vidiš? Dobro je što si ostao. O, imamo društvo. Sreća nam se osmehuje. Moby Dick i njegov drugar, brbljivi ćuran. Sigurno ni darišta nisu daleko. Uzet ću kamen Mu. Blesk, punom parom napred. Borbeni položaj i bez milosti. Razumem, gospodine. Kada se konačno predaju, držat ću ih u šaci. Možda su već našli kamen. Brže! Hajde, vidi! Oluja! Ona nam je jedina šansa. Sigurno smo u faraonovoj pogrebnoj odaji. Misliš da je u kamenom sarkofagu mumija? U srcu stene sveti kamen spi. Mislim da je unutra sveti kamen. Pitanje je kako da podignemo poklopac. Sigurno postoji nekakav mehanizam. Pokušat ću s ovim mačem. Ako udarim po poklopcu, možda se otvori na silu. Ne, Romi. Sarkofazi su napravljeni tako da ne mogu da se otvore na silu. Stvarno misliš da ćeš tek tako naći tajni mehanizam? Trajaće predugo. O, Romi, zašto se ponovo svađamo? Ne. Dobro ga zaveži. Ako padne u vodu, tvoji prijatelji će se udaviti usred pustinje. O čemu pričaš? Mora da si odlepio. Mi ćemo se napiti vode. Nemoguće je naciljati ih. Sve zbog ove oluje. Možda bi trebalo da ih pustimo, kapetane. Da ih pustimo, ne dolazi u obzir. Okej. Romi, idemo odavde. Ja sam čuvar svetog kamena. Svi koji uđu u faraonovu grobnicu da ga ukradu bit će prokleti, osim ako ne reše moju zagonetku. Kako učiniti da suza nikad ne ispali?
To je besmisleno. Sve suze ispare kad Imaćete tad. samo nekoliko minuta da odgovorite, bedni smrtnici, dok se čaša sata ne napuni. Čaša sata? Koja čaša sata? Nema vremena za gubljenje, Satja. Ulaz će brzo biti zatrpan. Znaš li odgovor? Ne, pokušavam, ali ne mogu da se koncentrišem. Mama, vrati se. Mama. Ne plaši se, Romi. Vratit ću se. I nećeš biti sam samo zato što nisam tu. Kao i suzama, svima nam je potreban odmor da se ne bismo osušili i umrli. Romi! Nije vreme za sanjarenje, pogledaj! Da bi učinio da suza nikad ne presuši, moraš je baciti u more. Ti je brz, pobedio si. Za mene više nema posla na ovom svetu. Sarkofaže, isporuči tvoje blago. Brzo, Romi, ili ćemo ostati zarobljeni. Imam ga. Hajde, brže! Mislim da smo im pobegli. Šta je to bilo? Zemljotres. Počinje ponovo. Moramo da bežimo odavde. Naser! Budi hrabar! Ne smeš da dozvoliš da sarkofag potone ili će tvoji prijatelji umreti. Čekaj me! Ne ostavljaj me ovde! Ne smem dozvoliti da potone. Ne smem dozvoliti da potone. Nije baš lako. Vidi ovo. Sve je potopljeno. Na sred pustinje. Ne razumem, Romi. Iscrpljena sam. Još malo pa smo stigli. Hajde, možeš ti to. Šta se dešava? Odakle dolazi sva ta voda? Sa neba, Satja, sa neba. Moramo naći sarkofag. Tamo! Vidim ga, tamo je! Dao sam sve od sebe. Napravit će mi piramidu sa posvetom. Ovde leži prva žrtva sarkoloma u istoriji. Zbogom okrutni svete. Imam ga. Satja, daj ruku. Uspeli ste! Bravo, društvo! Zaista si dokazao da si dete sećanja. Odličan posao, Satja. Ne bi uspeo bez tvoje pomoći. Znao sam da me neće ni pomenuti. Hvala ti što si mi pomogao, smešna ptico. Zu! Zovem se Zu! Zu sa Z kao super ptica.
A U kao unikatan. Dešava se da bude čudljiv, ali je prava dušica. Zbogom, prijatelji. Zbogom, unikatna super ptico. Dakle, Ne razumem, kapetane. Oblak magle nas izgleda prati. Ništa se ne vidi. nastavit ćemo potragu. Nisu daleko, siguran sam. A moje šesto čulo me nikada nije izneverilo. Evo ga kamen, Kamale. Još jednom ste uspeli u svojoj potrazi. Ali pitam se da li ste izvukli pouku. Mislim da jesmo, Kamale. Uvek je bolje raditi zajedno nego svađati se i na kraju završiti sam. Slažeš li se? A naš prijatelj Zu, da li je on odradio svoj deo posla? On je ostao na sigurnom. Molim, ja? Samo se šali, ludice. Nasser nam je rekao da si bio super ptica. Spasio si nas, Zu, i nikad ti to nećemo zaboraviti. Okej. Umem i ja da se nasmejem dobrom vicu. Ako se ne radi o meni.